Vera je stanje uma koje se može proizvesti autosugestijom. Predobra misao. Čitam jednu knjigu i tu sam se sada zadržala na tome. Premoćno. I onda kad nisam znala da radim na sebi, a to je bilo pre nekih 15-20 godina, imala sam tu neku autosugestiju koja mi je, u sebi sam u stvari uvek govorila bit će bolje, nadala sam se mnogo boljim stvarima. Međutim, otkad sam u to vreme naučila neke stvari kako da podignem svoje stanje, naravno ne kažem da treba sakriti tugu, bol, i to treba da doživimo i da proživimo, jel' tako? Ali se ne treba prepustiti toj emociji, jer to je najniža vibracija koja može da postoji. Tuga, nemoć, okej, znači, prebolite, isplačite se, nađite nekog, ispričajte se ili se ispričajte sami sa sobom, ali se podignite. Pobednik je onaj koji posle pada ustane. Za mene je to veći pobednik nego onaj koji je pobedio u nekoj igri ili u nekom sportu. To se sve vezuje i sa upornošću, naravno. Jer u životu treba biti uporan, dosledan i disciplinovan, imati volju, naravno, za ono što radiš. Ispričat ću vam jedan detalj iz mog života koji, evo, već par meseci se dešava, a to je da sam se uvek divila ljudima koji su rano ustajali. I nekako bila sam spavalica, volala sam da spavam kako god, uvek sam nekako bila još 5 minuta i onda se uspavam ranije i za posao. Međutim, kako sam odrastala i bila odgovornija za svoje postupke, jel? I kako sam starija, pre par meseci sam, hoću da kažem, divila sam se ljudima koji ustaju rano, ali nikako to ja nisam mogla da prihvatim. Da krenem da se budim ranije, jel tako? Pre par meseci, tačnije pre jedno 3-4 meseca, ja sam odlučila, znači sve je u odluci, odlučila sam da ustajem ranije. I sam taj osjećaj da ustanem ranije, da obavim sve što imam da uradim pre tog mog odlaska na posao, a to je meditacija, zahvaljivanje, popijem kafu, opustim se, i predivan je osjećaj. To vam je ono što uvek vraćate se starim dobrim osjećajima. Ono što vam prija, tome se vratite. I iz dana u dan, iz dana u dan, onako nenametljivo, ja sam, evo, i do dan danas svako jutro ustajem u 5:30, sada je zima, ali čekam to neko lepše vreme da krenem da trčim pre posla. Verujem da će mi i to poboljšati mnogo i raspoloženje, i udahnuću neku novu energiju u svoj život i u ove dane takvi kakvi jesu, a onakvi su kako ih mi napravimo. Znači, što se tiče autosugestije, treba raditi.
Izvinjavam se, imala sam telefonski poziv pa sam morala da se javim. Gde stado smo? Kod autosugestije. Autosugestija je znači da vi nešto sami sebi pričate. Znači ne morate naglas da pričate. Pričate u sebi stvari, odnosno rečenice koje vam podižu energiju. Setit ćete se sigurno ono tipa svakim danom u svakom pogledu sve više i više napredujem, pa onda recimo sve je dobro i bit će bolje. Ovo se dešava za moje bolje sutra. Ili sve što se dešava, dešava se za moje veće dobro. Imate dosta i na YouTube-u afirmativnih rečenica, možete da pogledate. Ima i po knjižarama ovih kartica. Možete i vi neke izmisliti koje vam se sviđaju. Ali ja sam recimo, kad sam kretala da radim na sebi, imala zalepim na ogledalo, recimo, ili na vidna mesta koje ću videti stalno i kad god ono prođem, vidim, ja se setim i ponovim tu rečenicu. To mi je stvarno dosta pomoglo u smislu da podignem tu neku svoju vibraciju pozitivnu i u principu sam, ne u principu, ja sam uvek raspoložena, uvek sam pozitivna. Nemam neke ružne misli, niti imam i ja momenata kad onako padnem, ali vrlo brzo ustanem, idem dalje i borim se kroz život kao i svi mi. Znači, nisam ni ja nešto pošteđena zato što radim na sebi, pa sam rešila sve svoje izazove i ciljeve. Ne, mislim, ja sam isto kao i vi, ništa nisam niti bolja, nisam ni lošija. Tu smo. Radimo na sebi i to je mnogo dobra stvar. Tako da, eto, ja smatram da je autosugestija isto jako bitna stvar, jer mi u stvari svojim mislima podstičemo, znači kad razmišljamo nešto dobro, onda nam se i podiže ta naša vibracija unutrašnja i onda nema šta da nas pokoleba da mi padnemo dole. Može, ali ćemo se vrlo brzo izdići. Iako je bitna ta svest, da ste vi svesni kada naiđe neka loša misao, da osvestite da je došla loša misao i polako neka ona nastavi svoj put, a vi se vratite onome što ste počeli i da napredujete samo. Jel' tako? Znači, vera je stvarno stanje uma koje se može proizvesti sugestijom. Verovati u nešto bolje. Uvek sam verovala u nešto bolje. Nisam bila nezahvalna niti nezadovoljna sa nečim ako se nije ostvarila, ali sam verovala, uvek sam verovala da može i da ima nešto mnogo, mnogo bolje za mene. Eto toliko u ovom videu. Ja vas pozdravljam, radite na sebi, uživajte u svakom danu. Uradite nešto za sebe i osjećajte se fantastično. Uradite nešto i za druge, zašto da ne? Ulepšajte nekom dan, a svakako i sebi. Pozdrav!